ministrima, imate mi pen. Imaš li ništa mi kod YouTube, imate li ništa? Mi daj. Samo li čučati. Ala, dobre, ej. Prelaka vam pala, džaba to da stara. Kako ti čuvela? Samo ne da vam kuće kaj je. Ti čuvela, a mena pa na čuvela. Pa veće su li vidave. Ma, ništa će. Dole ste razmatavili. Daj čučali pa gabe, kad ike. Kad ike se kad pa gabe. Tu mi si nešao li da? Abe ni! Samo li ti kamer dva po YouTube kamer? Abe ni! Čao ni! Čao!